Milorad Radovanović, blizu osme decenije života, ostao je veran svom selu Devići, smeštanom na obroncima planine Golije. U malom zaseoku Đopići, u opštini Ivanjica, provodi svoje dane okružen prirodom koja je oblikovala njegov život i karakter. Batamo bolove za zapregu u ove jarmove i vučemo drva, seno, oremo, gdje ne može traktor. Vidim dole i za ukras ovaj služi. Jeste, taj je za ukras. Šaran. Vidim da je lepo šaran. Jeste za ukras. Ove vatamo i onaj gor šaran, ništa. Vatamo i mi. Kako pravite jarmove u poslednje vreme? Da li ima majstva? Pa, Bog me, sad u poslednje vreme ne. Ovo je prije 10 godina pravljen. I čuvamo ga da ima. Kako se ti zoveš? Milorad. Milorad Radovanović Milorad. I živiš u? Selu Đopićima. Koliko je to daleko od Devića? Od Devića je 4 km. Mi smo išli i gledamo sad, sporan je put. Jeste, puta nemamo očajno, slabo, natisno. Videli se, nema šta da bi pričao. Sporna je trasa, jeste. A sporno je što se ne podaspe. Jeste, sporno je da se podaspe. I dalje ne traži. Dosta bi bilo da ni podaspe. Sporna je bila i struja, 30 godina. Jes. I to se sad rešava. To se sad rešava u ime Boga do zime da bi se to puštilo. Vidim, bandere su nove. Jeste, nove bandere, rade ljudi svaki dan, ali ne može stignu, ne vredi, ne može. Koliko imaš godina? 57. godište, 24.157. Jesi li zdrav? Hvala Bogu, do sad sam bio. Imaš sreću što su tebi ostali ovde i unuci. Mnogi koji imaju mnogo više para, deca su im po belom svetu, vide se samo na razglednicama. Jeste. Da li je kasno za ovo sa što se radi i struja, i bit će valjda i taj put, mora biti. Biće i put i to, ali da je bilo prije bar 20-30 godina, omladine bi ostalo još. Nego su pobegla omladina, nemaju sredstva, nemaju puta, nemaju struje. Vidim, vi ovde sad imate sve uslove za život. Pa ima, prilično. Vode imate? Vodu nema, to ne zajeba, ali vodu moramo da tražno vučemo, još vodu vučemo, celo leto. Ima li neko da je provušio sad negde nešto? Pa nema, tražimo nekoga stalno i čačka, nije da je obećao da dođe da traži tu, ako bi negde našli, to bi mi bio spas u životu. Spas. Ako ne nađemo... Moramo da vozimo, ima jedno 3-4 km tamo nešto, a ne može da ni dođe u kuću, neđe niže, nego je niži izvor od kuća. Pa moramo nešto strujom, ako vidje sad jača struja, da vučemo u rezervare, druge, nema spasa. Problem sa vodom se pojavio skoro ili je bio i ranije? Pa bio je prije 3-4 godine kad čučovice ne stane, a kad nisu imalo. E, tako je to. Narod otišao, a opet vode nema. Jeste. Manje naroda. Manje vode. A imalo se više voda koristi. Pa više. Treba stokci, treba nama, treba vode. Kad doneseš, ne poznaje se da si doni. A nosili smo. Moraš. Ovo su krajevi na slikama ovako ne. Ni meni nije jasno. Kako je moguće da država nije mogla da shvati da mora da napravi? Kako je država ispustila, kako je naše rukovodstvo, da li do nas bilo, da ne napravi puteve ljudima? Pa ne mogu da sam pametan, ne znam, sve su obećavali, napravit će, ali to prolazi danima i tako stoji. Da nisu obećavali ti biti otišao, nije ti pet među očima? Tačno, ne bi ni san što veliš ti, ali kuću sad nema, gdje si, da si, tu ti je, što ti je, tako je, obećavaju na suće put. Podasuće put, stoji dan da. Dotera jedno 5-6 kamiona, 3-4, zamažu oči i to ti. Nema druge. Leban. Opet da je puta, neko i dođe, brže dođe i omladina bi se možda neki vratio. Dođe s kolima, ovako ne može dođe, Deviće na više ne može. Da centar Deviće je rešeno, hvala Bogu, i to nije kođa bolje nego što je bilo. Opet smo i to uzadovoljni, ali ipak treba malo i na sela da se obrati. Ako ne može da se asfaltira, može da se poraspe. Da bi bio put, da va narod malo živni. Nema šta.
Nema šta da se okreće vođa, ovo za godinu dana, dvije, ovo ne može da se prođe. Malte ne. Pa vidio si sad kad si izišao kako. I tako ti je svake godine. Jeste, ne valja. Puta, nemamo. Načisto, znači, katastrofa je. Sad ovo svjetlo, da, ako urade, nadamo se da urade. Trafostanica pod Planicom, imamo, bandere su već još za tri dana gotove. Znači, kabal još samo da se zateže. 30% mladi ne bi bilo više tu. Ako ne može uveče, mi uđemo u kuću, puštiš televizor, on ću gas. Šta će da gleda deca? Ne može. Ali šta će? Mi smo taki, ostali vođena, stariji. Moraš da se mučiš, gdje si, da si, na pragu si. Šta ćeš? Penziju poljoprivrednu. Samo stvario, to ti je 20.000. Pa imam stoke, imam 4-5 krava i volove, i konja, i 10 ovaca. To držim. Imam svinje, kokoške, za svoju potrebu, što kažu. Moraš da držiš, da gledaš to. Da sini snaje što... pomažu ili oni negde rade? Ko? Sini snaje. Tu su oba dvoje. Tu smo zajedno, što kažu. Kući ne rade zajedno. Nigde? Nigde, ne rade nigde na poslu. Ostali su tu, eto ti, ja ostao moje stare, da gledam, sad ono što da gledam naš stare, i s kolena na koleno tako se održavam. Da ne bi kuća ostala bez niđe nikog. A što je lako, nije lako, ođena, samo da je puta i voda da nije. I polagano bi se živelo, ali to ne, nemaš, ni to i teško je. I sad imate krave, da. I od toga imate neku korist. Koja je korist od njih? Pa eto, odgajimo telad, prodamo, muzemo, malo sira se prodaje, malo kajmaka i to ti je. Imaš korist i što je gledaš. Pretpostavka četvoro teladi, 4.000 uzneš za telad. Ali treba da ih odgajiš, da bi bilo 1.000 evra telad. Da. U ovoj planinskim predelu, ali moraš. Nije lako, ali moraš, od toga živiš. Nemaš od čega drugoga. Kakva je situacija sa divljim zverima? Pa ima zveri ovde, ima divljaka, srna, zečeva, svega ima. Mečki, svega ima ovdje. Ima, nailazi. Ima. Ovdje nema šta nema od divljača. Ti imaš godina, ali čini se da pre 50 godina je toga bilo manje. Manje. Znam. Imam, pamtim što kažu, šta je već 70 godina, 68, šta je to. Ali manje je imalo divljači nego sad. Manje. Imaš li neko objašnjenje kako se to desi? Pa ne znam, to je valjda... To je se valjda desilo, ne, zabranili su da se bije, da se lovi, zabranili su to i to se množi, pare se, valjda i one se raznožavaju i se više ima. I to je to. A počela su da čine štetu poljoprivrednicima. Kompire više ne može da siješ ako se ti pred kućom dolazi ovaj da ore. Sve pokupi, maline nama su preorene noću, maline, oni su došli u maline onomad, ni 5 para oru. A da ga ubiješ ne sme. Divljaci? Ne sme, divljaci. Ne sme, to je zabranjeno i nikad nismo ni bili. To čim je zabranjeno, to ništa. Dobro, srne, ovo to ništa ne čini, to ide nikom ništa. Šta ono štete ne može ni da napravi. A divljaci, kompir, vočka gdje ima, livade, to je preoralo. Preoralo je odmah preko obrda. To je preoralo. A šta ću? Ima li neko da je objasnio čemu je tu korist tih divljih svinja? Šta oni kažu? Pa ne ti pojma, sliki nisam ništa ni pričao oko toga. Ono malo su pravili neku hajku dole na da četoro ili petoro koše pobili, malo i da je stina. Ja nisam bio tu, ali je u planini kod stoke. Tako pričaju. Ali ima i furto, suđ. Eno, ona je postio noć kompire, Dragomir, ove godine nije da nema. To su uništili, jedna tuna, to su uništili, nema šta, pojeli. Gde ti u stvari držiš stoku sad? Pa evo ti držimo u Dijenu, ovdje po livadamo namo, ovdje dole na, gore na imam jednu livadu, tamo sve strane, pašnjak dole na to. Rekao si da ideš u planinu, ili? Pa u planinu nemam drugi laz, samo ono što ne muzem, jelovinju, gošto mi volovi, sad još i konj,
junice. Jalovinja mi je gor, jer ne mesta vođena. Kupujemo ušur gore na od nekih iz Kraljeva, kolibno mesto, i od Đurđe, od nedog Mitrova, dnes smo gor. I dok namo od Mitrovu ne vođi, tu zatvorimo i ranimo zivu. Postoji li rizik da konja, mečka, dođavi vuk? Pa postoji rizik gor, to je čist rizik, ali šta ćemo, more. Ne može. Noćas, šta, pa nama su, ima 2-3 godine napadali, šestoro su ni ranili gore. Kurjac, vukovi. I vodili veterinara, te mora udara nek cije, da ne bi dobila goveda, provanje ili polimšu. Ova krava što je sada trla vođena, noć otkinuli bili pola repa. Kako su terali od ovud, stigli su od ovud pozadi, otkinuli. Junice neke počele se krive, ja i Bojan smo bili gore, nas skočili, te smo odbranili. Znači da nismo bili gore na tu veče, to, sve bi to ponakazilo. I konda se žališ nikom. Kaže što nisi zagradio, kako nisam zagradio, ne su stoka u ograđu. Oni dođu u ograđu, oni nema, za njih nema ograđa. Ni dobar pas ne pomaže. Ne pomaže. Ne pomaže. Jer to dođe 3, 4, 5 komada. Ništa, pas ne smije da lane, ako ima i više. Da je jedan pa u redu, možda bi se, ali kad 3, 4 dođe, to je mnogo. I na pane stoku. Jeste, na pane stoku. Ali šta ću? Moraš da se mučiš, da se boriš, da obstane živ. Vukova je bilo uvek. Ali nisu tako silazili nisko u sela, retko. Retko, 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 retko. Sad su se ostrvili i vidim silaze u sela. Silaze u sela, normalno, ni pet sitnije. Ništa, nama su ima 3-4 godine bile ovce noć, vidje su Geniva. Tu je bio tor i oni su noći isterali iz tora, tamo preko obrda i dol su od tijam strani klali. Zaklali ovce. I nema ništa ću. Kako je bilo napraviti kuću ovde? Kuća vam je lepa, velika. Pa, nije bilo lako, ali se izdržalo. Pripremali smo se za to malo, imali stoke, imali dva para, tri volova, prodavali ovce. Pripremali se 2-3 godine da bi počeli što da napravimo. Kako se sin opredelio da ostane ovde? Mogao je on da ode? Pa, mogao je da ode, ali opredelio se da ostane tati zajedno, da gleda nas roditelje. I još to je zbog toga. I on sad ima dve ćerke. Ima dve ćerke. Hvala Bogu, nek su žive i zdrave, što kažu, to su moje unuke. Eto, napravili smo to. Imali smo ovu staru, imali smo unu, ali su već starije i nisu baš velimo, ajde da se nešto napravi novo. Dođu prijatelji, dođu komšije, imam sina u Čačku. Sad, hvala Bogu, i onu daje čerku, doći njegovi prijatelji, pa će da, nema će da odmore noći ako nemaš velike prostorije i to. Eva, normalno. I za to smo pravili, hvala Bogu, i doživio sam da smo to napravili. A ti sad imaš godina i ti u stvari osjećaš, ti voliš ovaj kraj. Pa, ja volim ovaj kraj, tu sam sto, zato što sam 70 godina živio tu. I drugo mesto nisam imao niđe. Kako je bilo, bilo je i dobro, bilo je i teško i što kažu, svega je bilo, ali rešio sam te samo sto, tu i gotovo. I kad ti sad odeš u Čačak i to, je li tebi lepše u Čačku ili ovdje? Pa, mene je lepše ovdje. Ja odem dol, idem kod sina dan, dva, ali učem, idem kući svojoj, nema ništa. Nema niđe preče nego svoja kuća. Ništa što je ravnica. Ništa što je do ravnica ovoj strani. Navikao se. Sve to moć navike. Čovjek je vijek sam ostavio tu. Koliko imaš koza? Jedna. To je samo radi djece uzeli. Malo vole deca. Eto. Malo velimo zdravo je da piju deca mleka od koze. To. Čisto, zdravo. Eto. To radi toga. Aj, lepa je. Lepa, lepa. Mlada, lepa koza, nema šta. Vidim mlada, gaj, cveće, svega ima. Jeste, ima cveća, hvala Bogu, skroz. Na svijam kućam redom, ima, ima. Kako je prošla ova godina, je bilo voća nešto? Slaba. Ova je godina bila očajno slaba.
voće je bilo ucvetalo, da rodi samo tako, slana je bila, mrazovi, obralo je sve. Nema ništa. I znači, maline su bile dividus loše, pola lajske, a nima. Godina loša, šta ćeš, moraš da živiš, moraš se boriš, opet, ne vredi. Mora. Znači, ove godine Lampek neće da se kreće? Neće, ovaj neće. Neće. A pekao sam ovaj po 50-60 kazana, 100. Ali ove godine ne. Ne. Znači, imaš bašti različit? Pa imam krušaka, jabuka, šljiva, dženarika, različiti voćki imam. Nema šta, ne voćki ovdjena. Ali ove godine nije rodilo, ne može. Godina loša bila i nema. Evo sad privodimo razgovor kraju. Kaka je situacija? Šta ti poručuješ u stvari državi? Šta poručuješ narodu? Šta poručujem političarima? Šta poručuješ ljudima koji su odavde otišli, koji ovdje imaju imanja? Šta ću da im poručim? Niko da se vrati ovdje neće više. Ne verujem. Neće. Prvo ga pitaš, ajde vrati se da radimo, da sam tu. Kudi je da dođem ka kući kad ne mogu da dođem? Puta nema. I tako kad ti rekne, ti si završio priču sa njim. Ne. I neko da radi sad s asfalta da dođe u selo, ovo da uze burak da ore i da kopa, da sije, da radi, ne veru. Pa šta kažeš ovima i vlastivim političarima? Na šta da obrate pažnju? Pa da malo obrate na seoske kuće što su ostali na selima, puta prvo da im se ić pomogne koliko bilo što može, da bi ovaj narod malo progledao. Koliko možu. Drugo, šta ćeš? Ne. Ide zima. Ide zima. To je to. Ovoć kad pane sneg, osvečeni smo device. Sneg pane ođena, tamo preko da nema prolazima, nameti po 2-3 metra. I moraš da pripremiš za zimu, da imaš u kući, u slučaju za mjesec dana, da nemaš kud. Barem. Nema druge ovdje. Dobro, moja starino, sasrećeno da ti bude da ovdje dočekaš stotu i ti, tvoja gospođa i porodica. Daj Bož, daj Bož. A ovo ćemo preneti na medije, pa valjde će ovi političari to čuti i vidjeti ovu lepotu. Pa da treba put da se malo uradi. I put i da vide lepotu, da ovaj ipak turizam, da litijum i sve ovo nije. Nije. Ne treba ovdje litijum ako oni naprave puteve. Da, da, tačno je tako. Jer svi će da dođe ovo da vide. Da. Nema ovo nigde da se vidi. Ovako zelenilo i ovaka što veliš ti pogledaj. A ne možeš ti da dođeš, od to vidioš i sad kad si još ovako puta, nema, ne možeš. Kako da dođeš? Nikada nije napustio svoj dom. Uvek je bio tu da pomogne i čuva svoje roditelje, a sada, u zlatnim godinama, njegov sin brine o njemu i njegovoj ženi. Milorad često ponavlja da bi život bio lakši da je put bio bolji. Put do sela, koji se proteže 4 km do centra Devića, često je izazov, posebno tokom hladnih zimskih mjeseci kada sneg prekriva planinske staze. Srećom, nada se da će struja uskoro stići do njih jer su bandere već postavljene. Malo više udobnosti bi nam značilo, kaže Milorad sa osmehom, ali u njegovom pogledu se osjeća i tuga za jednostavnim životom koji je odabrao. Golija sa svojom visinom preko 1800 metara pruža im izazove, ali i čaroliju koja se ne može opisati rečima. Iako su zime teške, Milorad i njegova porodica pronalaze snagu u zajedništvu i ljubavi prema prirodi. Njihova stoka, ovce, goveda, konji, pa čak i koze, ne samo da im pruža osnovne životne potrebe, već i toplinu i radost u svakodnevnici. U posljednje vrijeme Milorad povremeno odlazi do Čačka da posjeti sina. Ravnice su lepe, ali i ova brda su mi na srcu, kaže on sa nostalgijom. Svaka staza, svaka planinska livada nosi sećanje na prošle dane, na radosti i brige koje su zajedno delili. Ne mogu bez njih, priznaje Milorad duboko uveren u vrednost svog doma. Milorad Radovanović nije samo stanovnik Devića. On je čuvar tradicije, simbol izdržljivosti i ljubavi prema zemlju koju zove svojom. Njegova priča nas podsjeća na važnost korena, porodice i jednostavnog ali bogatog života u prirodi.
I dok se svet oko njega menja, Milorad ostaje nepromenjen, čvrsto ukorenjen u brdima koja ga okružuju.